radost mi je da sam u Beču, koji mnogo volim, koji je pravi gospodski grad, ima ti gradovi kojima uvek voliš da se vraćaš iz bilo kog razloga i bilo kog povoda. Jedan od njih je Beč u vrhu i drago mi je da imamo ovako divan povod, priliku da nastavimo jednu, kako bi rekao, ne znam kako da opišem Žikinu dinastiju, nešto u što smo svi odrastali. To je kao bukvar, kao naša, ne znam, nešto što je u nasleđu u svim generacijama i film koji smo, evo, mi se usudili da nastavimo. Nadamo se da nećemo uvrediti ljude. Nastavili smo bez onih koji više nisu sa nama. Napravili smo jedan nastavak koji se nadam da će da vas razonodi. Prvi grad u koji smo došli posle Srbije je Beč i ja sam gledao da budem slobodan, da dođem i da pozdravim naše ljude ovde, jer volim da dolazim da igram i predstave i da se srećemo. Ovde nas, hvala Bogu, pa ima. I nadam se da ćete se lepo provesti i da će vas odvesti ovaj film u neku razbrivigu i radost, kao što Žikine dinastije i jesu, svi prethodni filmovi.